izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A kompanija Aman donirala je uređaj za ispitivanje funkcije pluća metodom forsirane oksilometrije. Zahvaljujući ovoj donaciji biće obezbeđeni bolji uslovi za pregled, dijagnostifikovanje i praćenje toka lečenja mališana na odeljenju pulmologije Instituta za majku i dete u Beogradu. Kompanija Aman, pored toga što je dobar komšija, je i human komšija, jer su ovog proleća odlučili da pomognu deci sa disajnim problemima doniranjem uređaja za ispitivanje pluća metodom forsirane oksilometrije. Aparat koji smo danas dobili ljubaznošću kompanije Aman je od izuzetnog značaja za kompletiranje naše laboratorije za ispitivanje funkcije pluća u Institutu za zdravstvenu zaštitu majke i deteta Srbije. Institut je, dozvolite da kažem, vodeća nacionalna pedijatrijska institucija. Mi postojimo od 1950. godine i od samog postojanja, osnivanja instituta, odeljenje pulmologije je njegov sastavni, integrativni, veoma važan deo. Dakle, decenijama radimo na unapređenju dijagnostike, a ovaj aparat za forsiranu oscilometriju omogućava merenje funkcije pluća kod dece koji imaju različite poremećaje, kod kojih postoji ili hronična bolest ili akutna bolest komplikovanog toka, kod kojeg je moguće sa ovim uređajem ustanoviti tip i stepen poremećaja koji na taj način sagledavamo. Zahvaljujući ovoj donaciji, biće obezbeđeni bolji uslovi za pregled, dijagnostikovanje i praćenje toka lečenja mališana na odeljenju pulmologije Instituta za majku i dete u Beogradu. Kompanija Aman svoj humanitarni rad uvek usmerava tamo gde je najpotrebnije. 150.000 kupaca svakoga dana u naših 300 objekata te preko 3.000 zaposlenih pokazuje da je naš dobar rad prepoznat u društvu u celini. To je podatak koji imponuje, ali s druge strane i obaveze. Obavezuje da svi budemo društveno odgovorni. Stoga, zahvaljujući saradnji sa Institutom za majku i dete, i moramo istaknuti posebnu zahvalnost doktoru Aleksandru Softiću. Danas kompanija Aman je jedan od donatora Instituta majke i dete i na taj način daćemo mali doprinos u lečenju naših mališana. Zaista postoje društveno odgovorne kompanije. Međutim, društveno odgovorne kompanije, neke kao što je Aman, to čine, a da i ne privlače pažnju javnosti. Meni je drago da ste vi ovde i da ovu javnost na kraju i ide, jer je zaista retko danas da se dobročinstvo čini i da se o dobročinstvu i naglas govori, a to treba naglasiti. Ova donacija značajno unapređuje rad Instituta za majku i dete i bolje uslove za lečenje dece.